Nepisano futbolsko pravilo da u derbijima nema favorita još jednom je potvrđeno u praksi. Duel gradskih rivala Jedinstva i Tanasko Rajića u četvrtom kolu zone istog završen je bez pobednika, 1-1, iako su na papiru skoro svi prednost davali popularnim topdžijama. U prvom poluvremenu gledali smo dobar fudbal. Tanasko Rajić je diktirao tempo, ali su Novomalci prvi poveli. Posle kornera, Lazar Filipović se sjajno snašao u 16-tercu i zatresao protivničku mrežu. Ređale su se potom prilike za Tanasko Rajić, ali je golman Jedinstva i najstariji pojedinac na terenu Bojan Đorđević činio čuda. Fudbaleri Tanasko Rajića propuštali su prilike, a do izjednačenja su došli uz dosta sreće. Posle nesporazuma Đorđevića i Filipovića, gol je postigao Luka Ignjatović. Potom je Simonovi slobodnog udarca pogodio prečku. Najlepši moment na utakmici viđen je u finišu prvog dela. Centar šut Filipovića, Ignjatović šutira glavom, ali je Bojan Đorđević bravuroznom intervencijom sačuvao svoju mrežu. U nastavku je tempo pao, pa smo gledali nešto slabiji fudbal. Najbolju priliku imao je u 65. minutu centar for Jedinstva Kovač. Bio je oči u oči sa golmanom Tanasko Rajića Petrovićem, ali je njegov lob završio preko prečke. Na kraju podela bodova, Jedinstvo Tanasko Rajić 1-1. Bez dileme, igrač utakmice bio je golman Jedinstva Đorđević. Vreme je bilo teško za igru. Ispoštovali smo dogovor iz slačionice. Mislim da smo dali više od 100%. Imali smo svoje šanse, nismo iskoristili. Ekipa Tanasko Rajića isto je imala svoje šanse i oni nisu iskoristili. Mislim da je rezultat realan. Dve, tri parade kao vreme kada ste još bili golman Radničkog iz dečačkih dana. Pa dobro, to je posao golmana. Ne zaboravlja se. Da, tu je da, kad mora da vadimo ekipu. Evo kako su utakmicu ocenili treneri dva tima. Sam i prošla nedelja rekao da ova utakmica, znači to je derbi, u derbiju nema favorita, to se pokazalo i danas. Bila je dosta borbena, pre svega da kažem fair i korektna, što je najvažnije u celoj priči. Bila je borbena obostrano. Mi smo tražili našu igru koja nas krasi evo četiri kola. Nismo uspjeli da nađemo danas, da kažem, nađemo tu igru, pravu igru i mislim da, kao što ste rekli, Jedinstvo bi trebalo da bude zadovoljno ovim bodom. Moja ekipa može mnogo više, dobri smo bili danas, ispoštovali smo ono što smo se dogovorili pre početka utakmice, dogovorili smo se da igramo u bloku, u zoni, tako i bilo, momci su sve to ispoštovali, dogovorili smo se da budemo agresivni, bili smo, ekipa Tanasko Rajića je izuzetno kvalitetna ekipa, naravno kao i naša, znali smo da će sitnice odlučivati pobednika, rekao bi da u prvom poluvremenu su možda za nijansu oni bili agilni i kvalitetni protivnik, međutim drugo poluvreme je definitivno pripalo nama. Ostaje žal za sjajnom šansom Kovača, mogo je da reši utakmicu u našu korist i da uzmemo sva tri boda. U narednom kolu Jedinstvo gostuje u Kladovu gde se sastaje sa ekipom Đerdapa, dok Tanasko Rajić dočekuje u Pirotu ekipu Brodo Remonta.